Ćao svima. Ja snimam svoje neke, svoje neke razmišljanja na YouTube kanal i ono što želim večeras, što nekako je meni došlo na red, da pričam je o tome šta je to srećan čovek. Kao neki uvod bih htjela da kažem da sam ja u prošlom videu rekla zašto ja sam se dvoumila da li da uopšte počnem da snimam sve ovo, jer nisam htjela da me gledaju kao nekog motivacijenog govornika koji gleda prvenstveno iz svog hendikepa, da je tako kao kažem. Međutim, sad želim da kažem zašto sam ja odlučila da ipak počnem da se, tako kao kažem, bavim ovim. A to je da sam ja videla da moje reči nekako dotiru do drugih ljudi, da ih usrećuju i da svi moji prijatelji nekako dolaze kod mene po savjet i podršku, iznose svoje probleme i bez nekog nametanja, mišljenja ili šta, nametanja šta oni treba da urade. Ja sam nekako njima prosto dala svoje viđenje stvari i ispostavilo se da ih je to usrećilo i navelo na neki način na rešenje. E sad, šta je to uopšte srećan čovek? Svi mi se zapitamo da li smo srećni, da li sam ja srećan čovek. Srećan čovek je prvenstveno onaj koji je srećan sam sa sobom, koji je svestan sebe, svojih pozitivnih i negativnih strana i koji to prihvata i eventualno opet zbog sebe trudi se da se unapredi, da možda neke stvari poboljša i promeni. Ja, ne, sad se pitate da li je sad sreća, meni već početno ljudi kažu, jao, ti si uvek tako nasmejana, kao, kako si ti tako srećna? Ne znači ako je neko stalno nasmejan, da je on srećan, niti ako je neko tužan, da je nesrećan. To je samo trenutno raspoloženje. Sreća je nešto što žije u nama, što živi sa nama. Možda će to najbolje da se negde ilustruje kroz ono kako mi doživljamo sebe, svoj život i svoju okolinu. Pored toga kako doživljavamo sebe, moramo da snosimo i odgovornost za svoje odluke i svoje izbore. Najsrećniji smo kada u svom životu donesemo sami svoje odluke i izbore i nikada nećemo doći u situaciju da se pitamo šta bi bilo da je bilo i zašto nisam poslušao svoju intuiciju, zašto nisam uradio ovako i onako, nego sam slušao nekog drugog. To se recimo najčešće odnosi na to pitanje zaposlenja ili odnosno izbora šta ćemo učiniti sutra da se bavimo ili izbora životnog partnera. To je možda najočigledniji primjer. Naime, smatram da u tom pogledu opet treba da slušamo najprije sebe, da ne udovoljavamo ni porodici, ni prijateljima, čak ni tom partneru, nego da gledamo da li nas ta osoba stvarno usrećuje, da li smo mi srećni s tom osobom. Tako da nikada nemojte truditi se da udovoljite drugima, već trudite se da budete srećni. Ono što bi još htjela da tako kažem, je da kada je u pitanju opet izbor zanimanja, izbor bilo čega u životu, sve je to stvar do nas i onoga što čini nas srećni. I na kraju, htjela bih nekako da zaključim s tim da kažem da imamo pravo da budemo srećni sve sa onim što god mi želimo, dok god ne ugrožavamo sreću nekog drugog. I sada bih želela da kažem da vas pozovem u stvari, da zapratite moj YouTube kanal, jer ovakve stvari već sam pričala i ovako ću nastaviti, a sljedeći put ću govoriti o tome šta je to dobar čovek. Odnosno, ovaj put sam pokušala da kažem šta, kako da budemo dobri sebi, a sljedeći put ćemo da pričamo kako biti dobar drugim. Hvala.